u beskrajnom moru lica i krojeva. Pojavi se neko satkan od naših snova. Umislimo tada da od savršenstva skrojenje, te mu ispevamo najlepše i najslađe stihove. Gajimo uzvišeno osjećanja, a u njemu vidimo božanski lik. Ono što je istina postane tajna, a od mog priviđenja nastaneš ti. A prava istina skrivena daleko čeka da ispliva kad povest padne. Čeka da shvatimo da taj neko nikad nije bio vredan naše patnje. A da li uopšte i postoji neko toliko idealan kao u pesmi? Da li je Laza zaista upoznao Lenku? Da li je Petrarkina Laura stvarni lik? Ili je to samo jedan san, toliko opevan i toliko nestvaran koliko je željen? I da li su oni izvor našeg nadahnuća ili uzrok svetlost koja se u nama skriva? Ne znam. Ali evo, večera stojim ovde i ponovo ti posvećujem pesmu. Iako svaki put kažem da je poslednja. Pusti, nek barem još jednom ova platonska slika o tebi bude istina. Pusti, makar na tren, da dosanjam večnost, da dosanjam ljubav.